Ajmo Tomiću! Tomić kad napravi korak drugo, opet se je pitanje. Imaš kućku vodu i znam. Da ima toliko vodi, ne mogu vjerati. Nisi ne znam. Kako mi se sam ne znam. Oni su psoni koji kupa, pa to su oni ljudi dođu. Onda dođu psoni koji se zapavlja s njegovom sestom. Pa ovdje je napad, gdje će i vječa na sviđanju. Vau, lijepo će. Ubi ga. Gdje može ko Medo? Medo je... Medo je skočio dobro, ali ovaj je skočio. U njega, direktno u njega. Ali nemoj preko testa. Ja sam rekao Medo, samo dalje je njega. Prši se od njega pet puta, nema stakle, nema kada. Tako ga je ceba sjeba. Ja je ceba mi stane u krivo. Učinu je jedna A nema veze, boli ga. Iu, šta je ovo? Ja ću me, ja ću me ko jebem tu i šut. Bolje bi ja i Dražen to. U nas nije, pa samo budi kraj njega. O, neće. Super.
Faul! Ne gurajte ga! Dodaj matori! A nije mogao odoliti, pa kak ne bi, evo i... Da malo pada pino, pa kako da odoli? Bravo, bebe! Kako da odoliš, pada lijepo, pa mora se bubiti. Nisi Ači mu namjerno ti ododa. Šta će Ači mu kad znaju bebe... Pa isto bi se desilo, pazi! Šta će njemu kad i bebe zna promašati? Odlično. Sam si, Karlo, sam si! Dobro, dobro je, Vine, Vine! Gluposti, kurat. Aj, došao tam dizat gluposti, nemoj ni dizat. Pa odavde mi ne možemo, mi zna to odavde, ali ake makne, makne. Ej, drugo, odmah, ej! Sam si, Karlo, sam si! Ne mogu te oni pratiti taj. Ovo sve što je Patrik do sada odigrao. E, igrački je odigrao. Igrački, fino odigrao. Sve je fino, fino i odložio. Bravo, bebe, bravo, bebe. Leđa! Kako stignu? Dobre. Bravo. Brunci, naša je Brunci. Brunci, pazi kako bacaš. Bravo! Još! Sam si. Okolo. Bravo. Da su malo koncentrirani bilo bi to vidjelo to znači 2-3 bez problema i da su probočili još to će da vidjeti. Ajde, bude šalim. I... Bravo, Vine! Ali na druge trojice, ali gurni sad svi stoju tamo, a trojice na drugi način i sveće je. Kad ćeš prilažnjaka, samo im podvali. Plješćemo za ovu minijaturicu. Sve je fino. Ali savršeno da je dao sad, da je sad na drugu, je ovdje samo prazan. To bi bilo još poskije. To sam ja najviše volio poslijedio. Kad sve napravim, i onda da vam osam da gurno ugovorim. Pa nije znao da će neko popratiti s nas. Nije naviko da hrta sa tim. On običe me halfove koji ne prate s nas u liju. Pa ne, kad igra za liju. Znaš, onda mora trčati do kraja jer ljudi mi... Hoće da kažeš da Jokića ne prate. Pa, Jokića... Šta je ovo? Jedan je još sad, kada more je ovo. Pa kada je kod vlad nekada nekada mora doći? Pa je... Neće gol neki slučaj da će preko noge preći pa će mu primiti gol. Ovo je bilo. A već smo trebali voditi trikom. Pa da. A kad damo Jan otvorit će se i onda će gledati. Kad će otvori jedan onda će oni pasiti. Drži ih rezultat. A dobro je, često ih napadam, ali znači im bolji sam. A je? A šta je ovo sad? Bravo, Karlo! A, Karlo, ne igraš za Vardarac, šta ono, di ono?
bilju, dardu, šta da je. Da ja sam rekao Karlo. Toni, daj mu traku, jesi vidio kako puca, a? Čuj malo, kapetan si, a? A, pa to za Facebook treba se reći. Samo goli onda damo, otvorit će se, da ćemo pet. Ovi ostali samo na uzbrinu. Sam si, Karlo, sam si. Sam si, pogledaj, fino odigraju. Pravo, Karlo. I... Šta će s tim? Aj, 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 šut. Onda bi igrao neki liš. Ja bi je bar. Vidim da je dva put gura ima tri čutka na pijetu. Nije, vjerojatno je tražio da kuna nekom u ruku. A ne, ja mislim da takav igrač vlaka. Bravo Gogi, sam si polako sigurna. To je to. Ma di je Patrik? A, tamo u čošku. Ova je iskuza, da je kapetan iz Jaka, ne znam što zna, ti je ograbio loptu i protivili. A možda je jeko? Bebe u cepino postavio. Bebe ga ušao. Postavio. Savršeno, bez faula je uzao loptu. Matija, to je na meru, Matija, super. Mali Antonio je igrao svaki utakmicu standarda. A pioniri su mi bili 2000 mlađi, on je 2002. godine. Znači, na svakom treningu i sve što sam mu rekao na utakmici je odradio sve. Pa šuti radi, dečko je cijelo sebe. Zašto je sa preko gađa, beba, ali preko noga nije preko. Sam si! Kaže, leđa, lagana. Sam si, Karlo! Vinko unutra. Gdje je Vinko? Bravo, Karlo. Ej, jebe. Jebe. Jo, vano. Sve igračke odigraju i onda u... Hvalio si ga previše i evo sad upropastio tako dobrog igrača.
pravo, pravo. Bravo, Gogi, bravo, Gogi. Kada je cepu u stranju uzeo, ovaj mi še u stranju uzeo. Ja sam rekao i da mene čuli da on nije odmah stavio Mateja Tomića na cepu. On mislio da je mali cepu, ja sam Antonio, a on će odkrivati. A ti Antonio, dečko, ja je ovo je najiva. Znaš, ovaj ga uzme u krivo, a on dečko je čisto. Znaš da on ide, on daši još ruke pa mu se prilijepi. Ma odmakni se od njega brzo kurac pet puta. Ovaj zna, on stoji korak iza. Kaže on, kad meni ide ulazat, ja imam ruku, a stavim da mi ne uđe u krivo i gotovo. Ema sad. Idi medo, koneri! Da, nije kažu, ej. Pa ne znam, nije kažu. Sam si, Karlo! Ovdje je ovaj veliki jebol, da? Veliki jebol. I... Šta je sad? Penov čisti, pa skinio mu po pol noge ga odvalio. Sve što mu obranio, sve kakvi stjela mu bolio. Bravo, Patrik, bravo! Šta je obranio golman? Bravo, Paćo! Kako je fino zvoleja opalio i kako je goman obranio. Čisti penal. Žuti. Nije dobio žuti kao zašto se pravio. Aha. Tako treba sudija. Očito rekao ovo. Šta se valio ako nije pejao? Eto, kontakta razumije. Ne, polako! Da te uhvate da si munika. Kad ti si munijaš, guniš što ti nije zbira pejao. Onda se daje munika. I za neko ono očito bacanje. A čuj, druga županija, druga pravila, šta ti znaš? I na Olimpiji imaš tri kornera, pa pucaš penal. A i slažem mu se u stresu. Ja bih kupio neki. Pa je razbranit će doma, u doma nima se vidi. I slavo. Neće pomoć. To sam ja rekao. Peti to priđe. Sam si, Gogi. Evo, Karlo i ostaneš. Daš Karlo i nek on trči.
Opsajd je digao, opsajd je digao! Ne, ne, prije toga, tu! Tebi je Vine digao, tebi je digao! A ne, kad ću date teško vidjeti, ali odmah je digao. Čim je Vine primao loptu, on je odmah digao. Ja pa čujem, pa to je svaka još situacija. Kad će Vine? Pa evo gol, pa evo gol. Sam si Vine, sam si Vine. Dobro, Matej stao na njegovu mjestu. Evo gola je njegovu. Tako je sila u kuću mogla potpreći kojeti. Promaši li trebali bi dobiti? Taj vin koji imaš bebe, taj jebo ga ti. Zato je prošao tamo i vidno daje. I nogomet i razmišljanje. Bok se čovjek mu fino proči, otvara mu osna, evo sam ulazi, sam da mu... Evo Tomić igra. Sam si, Matej. Sam si, sam si. To. Bruno, evo Hrca ide. Sam si, Ačime, sam si. Pa je. Pa ništa, nema. Bruno. Ne gurajte ga. Jebala se lopta u pičku,
Bravo Matej. Pazi noge. Bau lijepo ga to. Bau je ovo. Pazi, faul je naš, aut je njihov. Ajde, ajde. Evo Karlo igra. Dobro, nek sedmice, opet sam pola terena, daj jedan gol i to je dosta. On je rekao, ako ne moram, ne bih. On kaže, ja ću samo u finalu. Pa da pa dva puta je operirao. Vidi ovo. Išao u njega da nije odskočio, dobio bi. Ali je ovaj dir pomoćnik. Oni su na 16, ali tu stoji gleda. Ne, prutka. Ajde, gotovo. Pa da, ugušio je. Dečko, učer je radio. I onda ušao i bio do ujutru do 6. I onda išao u 7 raditi i radio do ubara. Pa zaspao u auto dok se vozili, ja ga vozio, on zaspao u auto. Sjedio do zada i gotovo. Počeo pljucati i gotovo. Neće se ti kraj Mateja na igre. Ko? Maš, prekrasan igrač. Pa pogledaj ga! Bravo Matej, to je to! Bravo, bravo. Evo Pepe, evo Pepe! Gola ne mogu dati. Vi plaći. Imali su šanse, promašili su pičku na svoju. Samo dalje od njega, brži si. Ubio si ga s loptom, jebote. Vidio, vidio. Vidio. I? Evo. Bravo Marino. Bravo Marino. Sve Marino što je dao. To bio bebe. Moj Marino, bebe, trener bebe. Te ne voli. To je to, Marino. Trener te ne voli, bravo. Hvala, ću zere. Da.
sad da ode da goli. I što je još onda još gore da se visi da ispadne. A onda u pičku mati stvarno. Toliko bit bolji u pičku, ne zabiti. A tolike šanse što je što najveće u pet komada je trebalo biti. Da su oni bolji, a da nemaju šanse. Znaš, ono, kad imaš terensku inicijativu, ali ne stvara šansu. Ali ovo bilo 500%. Bolje od penala. Pa skoro. Pa primaš joj sam, možeš dribat, možeš sve penal pucaš samo. A ovo možeš dribat, možeš tako povrat, možeš tako doći. Ja, Matej, Matej. Šta bebe, a nastavlja jučerašnji dan. Tvoje, Matej! I? Bravo, Matej! Znači mi bebe, nikak ona zabile ne bi da za Lione zavodi igre. Sad ću još poče utakmice. Da je dva, da je stoji, pa je u Kneževim vinogradima. Tio je 10 komada, moje nije bebe, ušlo. Moje bebe, Ačime, šta vam je Igor Glad omogućio? Da vi golove zabijate, pa tek je s operacije izašao. Inače već pa će biti. Eto ti Vinko, eto ti Vinko sam. Pa eto ti sam Vinko. Evo Vinko. Ode preko njih do Vinko. Pa sa njima, već odvojica od Vinko sam. Ja ne znam, objasni mi, molim te. Znači, ubiće mi pada, ali džabe. I onda kad mu neš kažeš, onda kaj mrzim. E jebo, kak te mrzim. Pravo, pravo vine, pravo vine! Bravo, bravo, Mino! Bravo, Antonio! Matej, vrati se, Matej, Matej, sad dok oni bacaju, postavi se odmah. A viš sad da mi je bilo doma, ali mi je uključio. Da, da, uvijek malo mrežicu, lijepo, da ti ju prekrati. Ko je stavio te bolje? Evo Ziđo i neprijatelj u ruke. Bravo Ziđo! Sam si, Antonio, sam si! Bravo! Odmori, izdiši sad fino, polako i... Bravo, Ziđo!
drugom prostoru da pretrča. Ali u duelu nema šanse, on to osjeća. Njemu je problem. Njemu je problem reći sad da desetka ide na njega da bude zanje kovino takav neki. Da gune. Bravo, bravo! To je to, postavi se i lagano, sve ok. Žute za žute! Taj rat još jedan tri njima i onda što su to pa nije ti to problem. Samo jedino da ode u napad pa da se ne vrate, a niko ne zatvori. Pa ne, ali je općenito, znaš, da sad igra prilično sigurno. Ali znaš ono da neko promaša pa da ima. Ups. Bravo Marino, sam si! Šta je bilo? Ne, nema ništa. Dobre Marino, gotovo, igra se! Oho. Oho. Žuž zna skočit i zna se postaviti. Tako je. Pa to je to potrči. Lako. I preko pune srce. Da nije opset. I... Sine, potpiši se šestici na dres. I desetki. Krca, izvini se šestici. Dobro je, vanije, sve ok, postavi se, gotovo je. Nema i aut. Pa to je trica, ne aut. Bravo Antonio, bravo majstore. Kudas ne navlači, prebit ćemo te. Bravo. Ajde vine još jedan. Još ti. Još i ti i osto. Al daj ga, ajde. Nemoj da ziđo da slučajno. Gdje ziđo? Evo ziđo napada tu, evo ti ga igra. Evo Buzić je podmetio sad. Da obrani gol. Dobro. Daleko od gola. Da, popravo, sad ja kad znam. Dobar je, znači je i sad juriš. To je to. Probi ga. I? Bravo, Vine. To je to! Jesam rekao još samo on. Pa mora on dati taj gotov. Vadi ga van odmah, vadi ga van. Evo. Vine! Idi van odmah, idi, ajde.
Šta? Ja sam njemu rekao još samo on, jeo i odmah se naljutio, popizio, zabio i ode. To je pravo Matej, pravo Matej. Moraš svog igrača popratit nazad. Nemoj da ti oni uduplaju medu. Antonio ima dvojicu, a ti ovdje ostane. A ovo ostalo je okej sve. Polako. Mala leđa, Ziđo. Joj, Ziđo. Sam si, bebe. Škondro, ali onda bar da ju je gurnio pred sebe i onda je zakucao, ne bi ja rekao, iz prve takve. Matej! Matej, povuči se. Matej, nema čovjeka, alo. Imam čovjeka na boku. Matej, iza čovjek, vidi ga, jeboga ti. Brže, brže od tebe, pobjeđu. Jedini on može napraviti nešto. Jedini on. Pa zato njega treba pripaziti malo i gotovo. I ovaj ljud sad što mi pude. A bebe voli tako. Bravo, Ziđo! I otio mu loptu. Traži faul, napala te lopta ti sam. Češ upatiti. Matej. On im jedini nešto može napraviti, njega mora čuvati. Bravo, Ziđo! Bravo, Ziđo! Ne bacaj se, Ziđo! Sam si! Prođi, Patrik, tak. Marino je... Pa dobro, možda ću da će treba njemu pucat da ne... Ali treba to da ranije Marino krenut, zato je prešio. Bravo, Ziđo! Okreni se! Patrik! Idi! I... Oh. A dobro, nije bila neka šansa, u redu je. Ačime, daj mu, nauči ga, Ačime. Mlad je on, ima vremena. Bravo, Matej. To je to. Na glavom, ne možeš vjerovati.
On sa 16 glavom puca čovječe. Koji su to? Naši. Koliko još, ne znam. Dižu se mirci. Sad isto... Znači što je okrenio kad se vratio, a mene čudi da niko ni ne dođe na tu povrat. A čim on je išao na tu grupu, a pa drugi pa mora stajati neko na tu grupu. Znači da će on igrači dođe crte i onda će zavrtiti. Bravo bebe, bravo Ačine. Pa nisam ni gledao, pa koliko su napadali oni da nisam ni vidio. Htio sam da idu sa nisam gledao koje ušao. Minuta 37.
A Vinko mu se sakrio iza. Matej, hoćeš da ti pošpricam? Evo Karlo! Karlo! Hoćeš ovaj hladni sprej da ti... Neka gudak možda. Koliko je. Pa daj, nemoj sretamo. Šta dižeš bez veze?
U pičku materinu. Profesionalni suci. 5 metara bio iza, sigurno. Igaj, ajde, alo! Pa ti ćeš tu pizdu materinu, stavno. Probleme je riješio. Pazi, njemu 10 igrača dođe na skok i onda on uzme i bubne i bez izgleda. Napravi manjima na sve svoje dečke koji su došli tu. Od jučer putuje, napuca u nebo i on krene i stane i vrati. Pa znam, a ti trebaš to uzeti, koliko ti se pada i svi će stati. Pa da je ona jede govna, diže takve dizo i... Da. Pa domaću. Mudruje, jede gubi tamo u daleti. Neko mu dođe iz Osijeka ili iz Branjine igrati da bi on tu... Čisto lopu nije da je. Ajmo mi.
Da, da. Zađe Marino, počnije! Bebe, dostavljate. Bebe, prešli. Nema Bebe. Znam Bebe. Bili. Sam si! Još se treba učiniti. Zađe Račima, pravo glomane. E, jebote, ja sam već malo prije sam rekao, jebote igrača koji ne zna kog je ne igra. Marino, lijevom nogom povratno igraju. Vi ne igrate? Vrati se! A jesi ga ubio s loptom? A jesi ga ubio s loptom, majke ti? Piše nešto malo. Trebao je prije odigrat Bebe, jer mu je Bebe dobro otvorio, očima su kretali, da se zatvara. Onda je prije odigrat. Sudac, te pomoćnog otjeraj, nek se nosi u kurac i oni dizajni.
Da, diže glupo. Šta li sad, gol ili nije? Nije opsad kad prima loptu, nego kad je upućao. E, pomoći, makni se! Ovo ne zna kad je opet. A je gol iz centra. Ma pomoć je digao zaleđa, glavni pokaz. Ali on gleda kad primi loptu, a ne kad je upućao, ne zna kad je opsad, razumiješ? Pa on je utrčao odavde ga vidiš, a ne odande. Bježi pomoćni odatle, ajde kurac i ti tvoje dizanje, jebem te li tu. To je razdjela, a vidite toga, kad gdje to pisao. Ajde, pa i malo prije nije bio vjerojatno zaleđe. A ono mi se činilo da je, znaš. Igra, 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 gol je, gol je. Diže u pičku materinu, on stop je. Kako, a čekaj, znaš što ovaj uopće, ne, ovaj ni nije u liniji, pogledaj ovaj. Ovaj stoji radi reda samo. Nema kog, to tako mora biti. A jebote, jebi ve što. A ne, sve što je, što te, ali vidi ovo, recimo dođe ljudi iz Branjina 100 km. Dođe 10 km i onda dođe ljudi malo. Jedna kola ide jedna. Nemamo drugo, pa mora tako mi kako, to treba biti na prijateljskoj bazi. Evo ti. Evo ti. Bitno da se ovo održi, a rezultat je najmanje bitan. Dobro, to je, to se slažem, ali nije, znaš, kad neko trči, a drugo je, drugo kad su u igri, onda druga priča. Da ne trčiš baš onako, petom. 0-0. Ovo je isto, mislim da igra za akademiju i neke juniore i za elektrosa. To je bio moj pionir. Znam da je s bratom je bio u ovom Ali sam što on mene nije dobro razumio. Ja nisam rekao ti da je da... Kad je radio krivo, kad je htjelo da otoži, baš je krivo radio. Kako je imamo mater, djete, drago si mi ono. Stajmo sam. Čekaj, čim? Koji je ovaj 10 narod? Koji je vrat?
Znam da ti to, brat, nego me zbunilo, pa nije u Olimpiji. Sad je ošlo u Olimpiji. Došli polo se kada je ta korona. Kaj, jedan minuta. Ovaj drži zaleđe jednu minutu, aj. Pa, daj, pa taj drži zaleđe, no je to. To jebo. Tebe jebemo. Aj, nemoj otpicaj. Nema pojma. Njemu neko rekao, aj, sudi, on kurac. I ne znam šta je zaleđe. Evo, mene sad glava. Ovaj duže noć to bove ništa, ovaj ništa, ovaj samo maj nekaj je hrvo. Čuka ladno, a šta će biti? Nije, nema veze, to je. Osijeka 50. I sad da bi da se tamo čuš neko podijelno da je malo. Daj, nemoj me zrebali, nemoj da mi se da sam isto u stavu svaki četvr suca. Da bi svaki takvi čuvali ta četvr suca. Čija popio pizza. Hoće se pokazati, došla mu djevojka i samo viš ne ide. Šta si rekao, ne? Sad je. A je li? Nema. Žena došla s prijevoznika. Koga? Kisa. Možeš uđ! To je nešto što te rekao. Dobro, ajde, kreni se! Ostavi, ostavi! Ništa to. To je sad kako si smanjali. Sada je govornica. Sad je užas. Ostali ovi moji vidi kada teži. Ovo je smrti. Treba da. Nijo kada je došao samo u popređenju. On je rekao. Pa nije, pa to vam je tako ovaj. Thank you.
Minuta do pola. Скоро ga izmeha to dati. Jel bi preskočila gol možda? Malo ranije da si dao... Bravo Kiki, samo ga opleti. No, odlična lopta. Pa faul je, evo, to nije faul, taj onda faul, evo. Sad nisam ni vidio što je. Nije, preko lopte je pao. Evo gola. Jao! Bravo, BB! Aj, to ću ja pogledati. Pa to je njegovo, inače, samo... Ruki je sve. Pa pao na lop, pa pao na lop. Mađo! Mači me, dobro si mu pokazao, u redu je. Šta je bilo na Bruci koji je bio? Preko lopte je pao. A pao preko lopte? Da, da, sam ga utro, to njega. Hajde. Da, da. Ovo je, ovo. Hajde. Svrvo je, ovo. Dobro je, Gorane, ne pričajte, igrajte. Vi ne ubi čovjeka, jebo.
Tomić, ne može nešto pričati više. Ja kupim! Ja idem! Ja vidim da je nešto. Ne znam zašto. Jo, goli u ovako, možda pivo. Bravo, Gogi, bravo, Gogi! Koliko malo piva, pa je ljudi to ne vode. Ne? To, a zašto ga neće, ne želi ga faulirati? Bravo, Hrca, bravo! Tako. Čiki da doda sad navuke trojicu na sebe. Bravo, Vine, bravo, Vine, odlično! I ja! Dobro, nije bila neka šansa. Bravo, Bebe, dobro je bila. Ali nije bila neka šansa. Ovo ne voli kad mene. Ako ne uđe, mako joj jebe. Mogu je otići. Da, da, ja znam. Ja znam prije, va. Ja znam prije, va. Ja znam prije, va. Nije mi idealno, jedan kilani kad su bio pušina, kad se spustila u piću, gdje je skrivi. Sada si nije toplo, hvala, baš je super. Bilo vrućina, ona jebote, i došli prašili komarce, i onda postala ga kiša, ona pljučina, jebote. I... dobra. Ne, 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 okreni se, Patrik! Bježi Antonio nazad, bježi nazad Antonio. Vine, igra se uređuje. Idi mali! Bravo! Bravo, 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 Bogi, bravo, Bogi. Dobro, dobro, Vine, dobro, Vine. Halo, jaka je. Dobro, Vine, pazi da ne padneš sam tu na ogradu. Bravo, bravo, Gogi! Ajde gore, ajde gore. Gore, ajde. Bravo, Gogi! Pa pusti je prednost. Možda nešto napravi. Uvijek nešto napravi. Uvijek nešto onda kad vidiš da nema prednosti, odsira. Bravo. Bravo. I, to će stić. Vidi debelog što ide, ko tasmanijska nema. I? Šta li je? Bravo, Matori! Samo šuti da igra. 4-5-7. Zinđu koji sad ulaze u njega ove zadnje godine. Dva puta bi ga nekako. Sjedimo, kažemo, Vine, još je ti ovako sa sljedećom. Sad bi se učer prijeti sve i pravili da mi ovo izađe van. Ajde, ajde, čekam te! Pa godinama igra. Godinama igra, sad igra u Radniku. Čim je zabio gol u nas? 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 I bio je njihov najbolji igrač. Dobro je, dobro je. Bravo, bravo! Bravo, Medo, dobro je! Pogledaj sam na ovo.
Tako, Gogi, ne daj mu. Bravo, Gogi! Trenira, trenira, dobro. Samo on trenira. On trenira. Nijedan trenira. Nijedan. U tih držima, tamo, trenira igra. To je Vinja, kako to Vinja radi, kaže Vinja, da nije da on s nama trenira. Vine, a on misle će trenira. Kako je to? Ko je izašao, Matej Tomić? Ništa. Vidite što su se ratačali sada. Stajat će noge, lukila je loptu. Ovo jesu se sad upetljali sunce. Jesu se upetljali, sad sunce ti žar. Bebe ulazi, bebe ulazi! Uuuu, svi. Možemo doći u guzicu i onda to davati. Bravo, Ziđo! Bravo, Ziđo, eno Vinko ode. Preblizu mu dođeš, ranije moraš rješavati sa loptom. Jel ovi nas puštaju ili šta? Sve po cijelu pregovoru. Hajde Ziđo, vrati se u sredinu, jeboga, ti uđeš. Ovo je za periodu, iza bi ga neko dva puta. Sad je njega bit će kako brani. Eto, babi se izbira. Ja nisam golman, ali znam stat na gol. Može se podmeti da te pogodi. Ne, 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 ja pridu sam. Ja dva puta. Pa da, mi smo isto vikali da svira kraj, da bude, jer kad je bilo jedan jedan svira kraj, pa da bude svira kraj. Da, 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 Suda svira offside. Bravo, Vine! Bravo, Bebe! Digo je zastavicu za offside, a ovaj ga ne konta ništa. Pa je li offside? Pa ovaj digao zastavicu. Što ja znam, bolje ste? Ovaj ne jebe. Da. Vidimo da nisi vidla još jedan. Vine, još jedan nije vidjela. Što je Vine dao? Jesam, jesam, lažem. Rekaj koji da sam se dačim bio. Nije, nije Vinko, da. Jebi ga da zaokružimo, sad je 4-0. Da zaokružimo na 5. A ovaj digao opsa. Kao ne priznaje se. Ma prizna, pa pokazuje na centar. A došalio se. Dobro je, a sve jedno.
Ne bi ja rekao da se šalio ako je izvedeno s centra. Pa je, izvedeno s centra. Pomoćni je digao, ali glavni je pokazao na centar. Je. Ne znam koliko je to uopće, tek ćemo na kraju sada. Vinko, koji je rezultat? Pa ko će, šta ti reći? Niklju. To je to, daš gol i izađeš. Svidio ti to, a? Da si ga prije dao, prije bi izađeo. Šta bi ovo sad? Vidješ, Karlo. Gdje ćemo sad izaći? Gdje ćemo izaći? Lepo, dosta, pa i tako je i prošlo, zabio gol za Slovan. Pa izašao da igraju malo i ovi drugi. Nije nikog gleda. Je, kako je, više Marino Lajče, to je sad ovaj pred vladom. Evo Lajče mi stavlja. Bravo, Paćo, dobro je, okreni se i čekaj tu. Tak, vidi, zato što mijenja i da svi igraju, znaš. Gera, u koliko u utorak sa Olimpijom, u koliko sati? Evo, Draž, u koliko utorak sa Olimpijom? U šest, pol sedam, kad? Mislim da je pola sedam. Pola sedam ili šest, tako nešto je, da. Šutalo me zvao, pa sam rekao nek Igor ne zove, pa Šutalo je htio u srijedu, ali jer onda nam dolazi iz Pora, sad dolazi i Franc, dolazi i Domago, i dolazi Jopa. Pola sedam. Pola sedam, da. Dolazi Jopa, halo. Dolazi nam šest igrača. Da, da, da. Na Olimpiji. Da. Na glavnom igranju. Sa... Bravo, Ačime, bravo! Pa nije bebe bolji od tebe, Ačime! Nije bebe bolji od tebe! Bravo, Atari! Evo, sam rekao petardu da zaokruže i... Bravo, Ačime, bravo! Vide te čeka tamo da se skupa tuširate, pazi. Pa nije bebe bolji od njega, pazi, pokaži da i on može. Ako tako nastave, još dva gola možemo dati. Više nemamo igrača. Ako tako nastave, još dva gola možemo dati. Koliko ima do kraja? Eto, Gogi. E, sad bi volio da Gogi zavuče. Bravo, Gogi, bravo! Bravo, Gogi! Daj loptu na vama. Tamo dečki imaju loptu. Nema mira po pet. Samo bilo. Nekaj samo. Mi bili kod gostima. Žena drži takvog malca u krilu. 45 minuta on se igra s takve dva autiće i sedi u krilu. Pa jevemo ja. Kažem moj, ne bi 10 sekundi već vatra. Odmah mora. Sve vidi. Kad neko ulazi, izlaze, on mora ići da vidi kako se dešava. Otvara šladicu, on jednom dolazi i vidi. Pa ono... Ajde,
Dobre bebe, dobre bebe. Sudija nema pišu. Treba dva penala sudija. Najmanje. Ako ne i tri. Marino, mirno, Marino! Ko je to Ziđo? Ma niš mi nije. Ma ne može. Ovo što pretječe toliko nije zadnje dve godine. Dva puta operirao koljeno i rekao sam da se ostavi toga i opet ne da vrat mira Ziđi pa Ziđi. Viš kako on trči da baš šepuska. Ili štedi koljeno ili počesto tako. Gledaj ga sam dok odaš, pogledaj ga sam dok odaš, jel vidiš kako hoda? I rekao sam da se ostavi da nije sjebo to sve do kraja i on... Dobre, Ziđo! Kako to? Da tamo se razigrali. Da, tamo se počeli se čekali. Thank you.
Prebacio sam. E, taj ide kod mene kući. E, ajmo ljudi dok je dan da se iskućemo sukom. Ajde, ajde, da se iskućemo. Ajmo se svi izlikat ono kako je dan tu se usikati. Da, da se dobro. E, ziđe, ajde uslikaj mene i Tonija. Ajde da si uzimamo prvo. Ajde se slika, evo Doris. Pa evo neko slika. Doris! Ajde, došli na slika. Ja nema, ja nema. Opa, nemoj. Ko rabi se preko vitra opet. Može meni Tonija je do 9. Ajde. Pehar barem, ajde. Oba dvoje može. Tako je, bravo. Bravo. Može da biti. Ajde vas dvojica. Može Marino. Može Marino. Može jedna. Bravo, ova će biti prava. Ova će biti prava. Ajde onda meni. Može, može. Ajde drži malo. Ajde. Može. Ajde. Može, može u grupu odmah ide sve. Bravo dečki, bravo dečki, odmah šaljemo u grupu. Hoćeš li snimaš? Ajde snimi me. Snimite li u snimu? Ovako želim. Čekaj da vidim. Ajde. Može. Dvije. Bravo, hvala. Hvala. Morate biti lega u grupi, evo ga, to može. Bravo, legende. Samo jugica, dobro. Dobro.